jedan deo obožavalaca Dalile Dragojević koji su je podržavali tokom zadruge 5 razočarani su u njeno ponašanje. Jedan deo obožavalaca Dalile Dragojević koji su je podržavali tokom zadruge 5 razočarani su u njeno ponašanje jer ih je, kako je ispričao jedan od njih, ona prevarila čim su joj dali pare pripadnicima sedme sile. Javio se momak koji je bio član stranice na društvenim mrežama posvećenim Dalili i Filipu. Prema njegovim rečima, odmah po izlasku iz realitija Dragojevićeva je stupila u kontakt sa njima i tada im je rekla da se nalazi kod Marijane Zonjić i da joj hitno treba novac. Ona je zvala, pisala da joj trebaju pare, da je kod Marijane Zonjić i da nema šta da jede. Napravila je opštu paniku. Nije htela da sačeka da admin te Instagram grupe, kojoj je i tražila novac, završi posao, već je počela da plače i govori da joj treba odmah. Taj dečko se odmah snašao i poslao joj je novac po nekome. Pošto nije moguće uplatiti 1000 evra postnetom, morali su Dalili da isplaćuju novac 2 puta. Na jednoj priznanici je 80.000 dinara, dok se na drugoj nalazi 30.000. Priča jedan od admina Dalilinih fan stranica, koji je medijima dostavio potvrde o poslatom novcu. Kako je rekao, te pare Dragojevićka je trebalo da podeli sa carem, jer su fanovi podržavali njih dvoje zajedno, ali ona to nije učinila, već je prisvojila celih 1000 evra. Na sve to, kad je Filip u emisiji rekao da zna za taj skandal, i isprozivao je, Dalila je rekla da je sve tačno, ali da ne poznaje ljude koji su joj poslali pare. To je izazvalo revolt njenih fanova, jer je slagala da ne zna s kim se čula i dogovarala o slanju novca. To se brzo raširilo između nas, sve grupe joj okreću leđa, jer ako prevari jednog, onda će i ostale. Svi mi, a posebno taj što joj je uplatio pare, slali smo Dalili i caru poklone u zadrugu. Sve što su imali su od nas, a ona je pare samo za sebe uzela, Filipu ništa nije dala. Jako smo razočarani u nju i njeno celokupno ponašanje, naveo je sagovornik Kurira.